nisu nešto srećni, ali Bože moj, polako, bit će još gore. Bit će još gore. Hvala za dresove i za steco, oduševljen sam. Kup sestrić i Neša, ako ja ovdje uprolećujem, ne znam dokle ovo traje, zovte te ljude za kopne prase, jagnje i mirkog na peče ribu i vodite ih na Savu i ugostite te ljude ako ja ne znam koliko ovo traje. Ugostite te ljude, vjerojatno to preko Facebooka kontaktirate ih. Da vidimo šta kaže veliki šef. E, mogu ja našli? Ne možu. Mogu i ja, sestri. Kad se završi pismo. Kad se završi pismo. Završi pismo. Sveti Maršu. Kad se završi pismo. Sestri Žinovan. Da. Dragi zadrugari, tokom prethodnih nekoliko dana Milan je bio na tajnom zadatku. Na njemu je bilo da otkrije i sazna sve što se dogodilo na Zlatiboru. Morao je da istraži celu priču, da ispita sve zadrugare koji znaju nešto o tome i da razotkrije šta se tamo zapravo desilo. Veliki šef ovom prilikom čestita Milanu na uspešno obavljenom tajnom zadatku. Pravdični pozdrav, veliki šef! Bravo za tajnog agenta Ilija Milana! Ali veliki šefe, Milanče mi to iskopu i bez tajnog zadatka, on to prosto voli. Čekajte, prvo Milan! Da izdržim. Nije bilo lako uopšte izvršiti zadatak, jer su mi tražili da od Anđela izvučem priču koju nikako nije hteo. Međutim, ja sam to napravio kad je bila igra istine. Preko Lune sam došao do prave istine. Izvukli smo od Anđela to što je trebalo. Hvala Anđelu, hvala Luni što sam uspeo. Nadam se da ću dobiti nagradu koju sam želeo. To mi je jako bitno. Gubi Berik 100 grama, gubeni bombona, Haribo. Želim da pozdravim moju mamu i moju porodicu i kolege i da svima koji večeras slave katolički Banje veče, da u miru dočekaju i blagostanjima. Mnogo prijatelja koji sutra slave Božić, tako da svima čestitam.